Prvi put od kako pratim Radničke, pratim dugo. Radnički ima dva trenera koji rade sa golmanima. Pravu školu rada sa golmanima će voditi Ivan Đunić. Kod njega se već okupili golmani od najmlađih selekcija pa sve do podmatka. Pa evo da čujemo kakav je koncept, kakav je program i u kojoj meri ste zadovoljni onim što imate kao ponudu kada su mladi golmani, da tako kažem, u pitanju. Pa evo i sami ste već čuli od mojih prethodnika, od trenera Radeta Manića i od Bake Savića, da je ovo neki novi koncept, da novo rukovodstvo traži neke nova pravila. Tako da smo se mi podelili i konačno rešili da posvetimo malo više pažnje i ovim mlađim kategorijama kada su u pitanju golmani. Svima je poznato da već dugi niz godina u Pirotu posle mene, pa onda Jončića i Voje Ilića, nemamo pravog golmana koji može da brani boje Pirotskog Radničkog. Zato smo mi rešili da promenimo politiku, da u stručnom štabu, odnosno u klubu dođu dva, da kažem uslovno rečeno, stručnjakama, da smo završili licence i hoćemo da se edukujemo i dalje i ja i Nenad Jončić. Da jedan radi sa prvim timom koji je više zauzet na poslu i ja da radim sa mlađim kategorijama koji trenutno imam mnogo više vremena. Ja trenutno imam u svojim kategorijama 7 momaka. E sad ajmo da krenemo, koje su godišta, koje su selekcije? 9-7 ja imam 3 momka, to su kod Radeta Manića u mladinci, 9-8 imam jednog koji i on priključen omladincima, 99 imam jednog, 2000 imam jednog, 2001 jedan, 2002 jedan i očekujemo da sada iz ovih najmlađih kategorija da se tu formiraju neke ličnosti 2003, 4. i 5. E, to sad, zbog toga sam vas pitao, kada su u pitanju golmani, to je ipak potrebna selekcija, da ne nabrajam visina i tako dalje i tako dalje. Radnički se time do sada ili u poslednje vreme nije proslavio, pa me interesuje, hoćete li pokušati da malo obiđete druge opštine, škole i tako dalje, negde se kriju novi golmani? Jeste. Baš tako. Upravo mi hoćemo da radimo na takvoj edukaciji jednoj, a mi smo počeli prvo sa klubovima, što je osnovno, zato što je još uvek pauza u školi, nemamo vremena da to pogledamo, mada i kad idemo ulicom i ja i moj kolega Nenad Jončić, mi gledamo stalno sa strane da vidimo ko je stavio rukavice, ko hoće da bude golman, ko hoće da radi nešto i stalno ih privoljavamo da dođu. Za sada smo posjetili Dimitrovgrad, gde imamo dva momčića 2001. i 2003. godište, veoma talentovanih. Tako da se nadamo da ćemo negde polovinom avgusta da njih priključimo, da oni bar dva puta nedeljno dolaze na jedan kvalitetan rad, jer oni to sigurno u svojim klubovima ne mogu da imaju. Ja sam bio u četvrtak sa Radetom Manićem u Babušnici, gde sam opet razgovarao sa jednim dečkom 2000. godište, koji isto ima perspektivu, koji je, da kažem, zaražen fudbalom, zaražen golmanskim poslom i hoće da radi. Naredna stanica nam je Bela Palanka, da vidimo šta imamo to i onda čekamo razvoj događaja po školama. Biće neki turnir, koliko sam ja razumeo od rukovodstva kluba, biće neki turnir koji će se organizovati i mi ćemo tu još da pokupimo neke talente gde ćemo tražiti 2003. pa naviše da bi tu decu za nekih 7-8 godina doveli u nivo golmana koji mi želimo da imamo. Šta je cilj svega ovoga? Ne samo Pirot. Mi hoćemo u okrugu da napravimo 10 golmana za jedno 3 do 5 godina, da svako od ovih naših gradova, Pirot, Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka, može da izabere golmana i da on brani na kvalitetan način u svojim ekipama. Vi ste poznati kao vredan čovek koji po celog dana bi radio ovde. Dakle, konkurs je otvoren. Kada ovo što budu čuli i videli roditelji, bake, deke, kada mogu potencijalne golmane da dovedu ovde? Vi sami znate. Ja sam svakog dana na stadionu od 8:30 do 11:30 sigurno, uveče od 17:30 do 19:30 sigurno, kad god požele mogu da se jave upravi kluba, mogu da se jave bilo kom našem članu, preko bilo koga da dođu do mog kontakta. Ja sam, kažem, jedan lični primjer sam imao pre par dana u školu. U tehničkoj školi sam video momka, potražio telefon, pozvao roditelje, on je trenutno u klubu malog fudbala, za godinu dana će doći ovamo. Znači, samo na takav način možemo mi da doprinesemo jednom kvalitetnom radu sa golmanima, što do ovog momenta, moramo priznati, stvarno nije bilo. Hvala lepo i neka se sreća. Hvala i vama.